Više nema putovanja kao do sada. Umjesto samo da sednete u svoj automobil i odete na prvi granični prelaz Evropske unije ili na aerodrom, prvo ćete morati da sednete za kompjuter. I tu ćete popunjavati online aplikaciju za ulazak u Evropsku uniju. Ukoliko ceo proces bude zadovoljavajući, ako ispunite bezbednosne uslove, moći ćete da uđete u uniju. Ceo proces ne bi trebalo da traje duže od 10 minuta, poručuju iz Brisela. Međutim, i pored toga, mnoga pitanja i dalje ostaju otvorena. A to je na koji način ćete platiti tih 5 evra koliko košta taksa za ulazak u Uniju i da li ćete taj papir gde je odobreno da uđete u Uniju morati sa sobom da nosite na granični prelaz. Cilj svega ovoga je bezbednost, kažu u Briselu. Međutim, pošto države koje su bezbednostno rizične spadaju u kategoriju zemalja čijim građanima je već potrebna viza za ulazak u Evropsku uniju, naučni saradnik Instituta za međunarodnu politiku i privredu Slobodan Janković smatra da je nova mera EU u stvari uvođenje viza na mala vrata i za druge nevizne zemlje. Ovo je na neki način, suštinski vraćanje viza, iako se to ne zove viza. Da parafraziram čuvene arhivatore Čvarkova i Torbice, što bi rekli, viza nema, ali u stvari ima. Generalno ide se na sve pojačanije u kontrolu, i ljudi, i tokova novca, i robe. Pošto neko čim pređe prvu granicu Unije dalje može bez bilo kakve kontrole da se kreće, vojni analitičar Aleksandar Radić smatra da neka vrsta kontrole mora da se uspostavi. Evropska unija na taj način može da postavi barijeru i da kaže, e, vi nećete ući, zašto? Jer imamo registrovano, recimo, vaše učešće u borbenim dejstvima u nekoj paravojnoj formaciji. Nažalost, taj mehanizam nije ranije postojao i zapravo još uvijek nije uspostavljen. I mislim da Evropska unija je propustila kroz izbjeglički talas mnogi ljude zle namere, mnogi ljude koji imaju problematične biografije. Dozvola za ulazak u Evropsku uniju važit će 5 godina i to za više putovanja, a zahtev će morati da popune svi punoletni građani država koje sada imaju bezvizni režim sa Unijom.